Jedan od najvećih srpskih glumaca svih vremena, Ljuba Tadić, bio je u prilici da sve što je veliko gleda izbliza i da sve što je važno čuje među prvima. Od kada je kročio na pozorišnu i javnu scenu, neobuzdanog temperamenta i naravi, raskošan i plah, izražajan, ubedljiv i što bi se reklo, do krajnjih granica turbulentan, vazda je tragao za nekim svojim osobenim izrazom i stilom, grabio i odbijao uloge, ostavljajući za sobom snažna, pomešana osećanja, oduševljenja i gorčine. Za Ljubu Tadića se može reći, kao i za Dostojevskog, čijim se likovima proslavio još za rane glumačke mladosti, da je bio surov talenat. Čudo. Glumčina velikog formata, stila i zanata. Izražajnosti filharmonijskog orkestra. Neobične kreativne inteligencije i mašte. Da svojim stavom i držanjem pleni i obuzima i na sceni i izvan nje. Da ima pogan jezik, da je sujetan i sklon mitomaniji, da je na pozornici smeo i snažan do samohvalisanja, glumac osvajačkog, piratskog zahvata koji sve podređuje svom načinu, svojoj stilskoj drskosti, ne bi li udvostručio dramu ili oplodio humor, da je igrao sa vatrom u grudima i da je poetika njegove glume tajanstvena, samosvojna i osobena, kad što misteriozna, a svakako neponovljiva. On se ne da ni podržavati, niti imitirati. Govorio je gromko i kada je ćutao. Menjao je pozorišta, napuštao ih i vraćao se. Tragao za nekim svojim prostorom, za nekom svojom slobodom i ulogama koje su mu se uglavnom podavale. Baš kao da su samo za njega pisane. Imao je Ljuba, što bi rekao Valeri, još dosta drugih darova koji nisu niti od zemlje, niti od nebesa. Uzimao je na sebe obrazine Raskoljnikova i Rogožina, Godovog Vladimira, Sartrovog Oderera, Šekspirovih Otela i Lira, Sofoklovog cara Edipa, Brehtovog Azdaka, Platonovog Sokrata, Harvudovog Sera, Krležinog Doktora, Save Kovačevića i majora Kursule. Bio je jednako uspešan u tragedijama i komedijama, u pozorištu, na filmu i televiziji. Dva puta je dobijao Oktobarsku, nagradu grada Beograda i Sedmojulsku, 4 zlatne arene, Zlatni Lovorov vjenac, Dobričin prsten. Osvajao je sterijne nagrade, aplauze, pohvale i pokude. Govorio je da se seća samo uspeha i aplauza, a da sve ostalo potiskuje i prekriva zaboravom. Kako je zabeležio jedan pozorišni znalac, da bi povećao zagonetku svog scenskog stila, toliko traženog, a neoformljenog i uistinu nepotrebnog u njegovoj privatnoj mitomaniji, Ljuba Tadić je vazda verovao da su njegove uloge dolazile kasno, da je svoje mlade godine odigrao u nekom međuvremenu. Istina je pak da su Tadića najbolje uloge stizale u pravom času. Čak i kada se otimao o njih, kada je imao utisak da su one neka vrsta busije, uvek je dobijao pravu priliku. Te su ga uloge podjednako inspirisale i izazivale. Na izazove je odgovarao skoro grubo, provalom talenta koji hoće sve da zgrabi i da se izrazi u magnovenju. S druge strane, na inspiraciju je odgovarao nekom dečijom obsesijom, pa je čak i tekstove najvećih pisaca umeo da povuče za sobom u vrtlog lepote i užasa. Pozorište utiče na ljude koji ga gledaju. Pozorište je mnogo snažno.
mi to i ne osjećamo. Ja za ovih 60 godina koliko se muvam kroz pozorište i nešto raduckam i radim, primijetio sam da su ljudi različiti, ali sam primijetio da su različiti u dolaženju u pozorište. Ja mogu da vam tačno kažem, kad razgovaram s ljudima, ko dolazi u pozorište, ako ne dolazi u pozorište. Pozorište je jedno manje od Ostravca nego što je televizija, nego što je film, dobro, film je nešto sasvim drugo. Ali pozorište ima tu snagu da, što kaže Kami, da ljudi dolaze u pozorište da saldiraju svoj dan. Oni, gledajući komade, oni saldiraju svoj dan, jer su česti komadi između dobra i zla. Između onoga što može da uoči u pozorištu čovjek pa da bude bolji. Ne mislim da je pozorište neka škola. To je nešto sasvim drugo. To je jedno čudo. Ono menja i nas koji radimo u njemu. I ja znam da smo mi koji radimo u pozorištu mnogo drugo jači nego što su ljudi okolo, zato što pročitamo mnogo komada. Znate, pročitamo mnogo komada, naučimo na pamet mnogo komada. To su knjige, biblioteke, koliko stane čovjeku u glavu i valjda to nas i odbrani. I kad kažem pozorište, to je nešto fantastično. Kad god, nekad se naljuti čovjek pa kaže pozorište je dosadno ovako, onako, ali ono ima neku latentnu situaciju koju drži u čovjeku. Miris pozorišta osjetio je još kao dečak u okupiranom Kragujevcu, kao statista u jednom komadu o streljanim đacima. Pozorište mu se odmah svidelo, jer je tamo počeo da se smeje. Činilo ga je veselim i bezbrižnim. Glumu je oduvek shvatao kao igrariju. Dođeš iz stvarnosti i počneš da se igraš, da kreiraš. Tako je govorio. Ako bismo se osmelili na bilo kakvu, makar uslovnu, kategorizaciju Tadićevih likova, onda ga najpre vidimo u ulogama pobunjenih mladića, raskoljnikov, buntovnika bez razloga, tom u staklenoj menažeriji, potom kao glumca koji miri sartrovske i krležijanske tokove, da bi vrhunio u ulogama usamljenih mudraca, Sokrat, kralj Edip, prota Mateja, najzad tri puta, ujedno i posljednji, kralj Lir. Veliki u doživljaju i ekspresiji sudbonosnog, natopljen talogom iskustvenog i naučenog, on je s lakoćom igrao i Dostojevskog i Beketa, Rogožina i Krležinog doktora, Sartrovog Oderera i Brehtovog Azdaka, Tennessee Williamsa i Platona, najzad Šekspira, ne Hamleta, nego Lira. Ja znam šta je igrati glavnu ulogu. Igrao sam većinom tih glavnih uloga. Znate, u pozorištu glavna uloga, juče sam rekao na probi, u pozorištu glavna uloga nema pravo mnogo na pauze. On tutnji kao jedan voz veliki, on tutnji tom prugom, on drži stablo predstave. A sada to granjanje koje ide, ako je lepo, utoliko će i stablo da bude dobro. Znate. I sada ja se trudim da branim Lira koliko mogu od svih napada, pa i od napada reditelja. Jer i on ne voli Lira. A ja moram da ga branim. Ja igram Lira. Ja ne mogu da igram nekog kretena. Je li tako? Da. I sad su tu odnosi malo, tu ću se ja uzglobiti. Zategnuti? Nisu zategnuti, nisu baš naprotiv. Igramo sve, on to radi što radi, sada ja moram da nađem prostor kako ću ja da uđem da predstava ne ispadne ono što se ponekad meni čini
reditelj hoće da napravi, lepu predstavu, znate. A ne može jedno drvo, kad je tako tanko, da ima mnogo grana. Ono će da prsne. Znači da ta grana, to stablo mora da bude čvrsto, da bi te grane mogle da stoje. I sve to tako. Iako je gluma kolektivna igra, Ljubi Tadiću kolektivi nikada nisu preterano prijali. Klonio ih se ili je iz njih teatralno izlazio. Kolektivi u socijalizmu podrazumevali su nekakva samoupravljanja, savete i sednice, a to nije bio njegov teren. Napustio je svojevremeno Jugoslovensko dramsko pozorište neprilagođen samoupravnim raspodelama, uravnilovkama i parolama bez svakog se može. Kad se digne zavesa, zna se ko šta može, ko šta radi i gde je kome mesto. I tu nema samoupravljanja. Tako je govorio. Jer ja to političko pozorište mnogo ne volim. Ono je više parolaško, pozorište bez odnosa, bez ovoga. Ovo je komad Šekspirov i pun odnosa. Životna priča. Životna priča. I pun je nečega što je mnogo lepo. Ja mislim da se nadam da će publika, mi imamo sjajnu publiku. Znate, mi u Beogradu imamo publiku koja izađe, da kažem, iz nekog budžaka. To smo bi 94. godine, kad je bila teška situacija i za Beograd, i za Srbiju, i za onu Jugoslaviju, i za svakog čoveka. Okolo mi smo igrali premijeru Garderobera u Jugoslovenskom dramskom. I došao je Harwood na premijeru. Mi smo bili počastvovani što je on došao. On je predsjednik PEN-a bio, ali je hrabro došao ovde. I posle premijere smo sedeli. Ja dugo nisam igrao, 7-8 godina. Pa sam tada Lira igrao i osetio sam da je nešto u gledalištu drugo jačije nego što se događa na ulici, što se događa ovako. Pa sam bio i radostan. A to se dogodilo da je on nama rekao, pa zašto tako pričaju o Beogradu? Ja lepšu publiku nisam sreo odavno. A on je čovjek koji je napisao sijaset komada i zna pozorište i zna to. On je bio iznenađen tom publikom. I mi smo bili iznenađeni. Jer tako publika, ta pozorišna, ona dođe iz nekih raznih motiva. Ona dođe i ja se nadam da će doći. Sada mislim da je pre 25 godina, 26 godina, ona publika koja je gledala onog Lira zaboravi ili ode u polja. Pa me sada zanima ova mlada publika kako će ona da reaguje na tog Lira. Iako je umeo da kaže kako bi glumci bili najbolji političari, pogotovo u poređenju sa ovim današnjim, jer bolje misle, pametniji su, a i sve što kažu uviju lepu formu, Ljuba Tadić se nije mnogo uplitao u tu đavolju rabotu. Nekako je ostajao izvan politike, ali kao da je uvek bio u njoj, ili makar blizak ljudima od moći i vlasti. Bar se tako mislilo i verovalo. O tome su ispredane bajkovite priče i antologijske crtice, legende i anegdote koje, čak i ako ne govore istinu, svedoče zapravo o jednom autoritetu kojem se nije verovalo samo u pozorištu. O harizmi i značaju jednog glumca koga nisu odlikovali samo promisao i jasan stav na sceni, nego podjednako i izvan nje. Narod, naime, voli mitska predanja o svojim velikanima, jer se tako i sam osjeća sigurnije i slobodnije. Pričalo se tako da je Ljubu jednom poslušao i čuveni srpski policajac, Maher Dame Herc, ljubitelj šljivovice, lepih žena i revolvera, Slobodan Penezić Krcun. Naime, kao starom poznaniku
i kao čoveku od stila, Ljuba mu je skrenuo pažnju na ponašanje i izgled drugova iz službe. Redovni i ugledni gost legendarne Madere nije više mogao da otrpi napadnu i pomalo primitivnu upadljivost Krcunovih pulena koji nisu izbijali iz kafane. Naime, svi su nosili ista odela i cipele, iste košulje i kravate i odreda čitali u svako doba dana i noći o državnim i verskim praznicima iste novine sa karakterističnom rupom na sredini. Već sutradan ih je pedantni Penezić odenuo u beku, naravno o državnom trošku. Madera se zašarenila, a kolporteri su počeli redovno da donose i ostalu štampu. Ipak, jedan od najuglednijih i najredovnijih gostiju čuvenog beogradskog restorana nije pristajao na odnekud odomaćenu i prihvaćenu priču da je Madera oduvek bila neka vrsta otuđenog centra moći. Ma ajde, moli vas, to su priče, ljutio se Ljuba. To se jedno vreme i za mene govorilo. Kakva sam ja to moć? U Maderu su uvek dolazili oni koji su smenjeni sa vlasti, penzioneri i ljudi iz sporta. Uvek je u bašti sedela bar polovina smenjenih i raščinjenih. I Crvenoj zvezdi se Ljuba priklonio zbog prijatelja i ljubavi za taj klub, a ne zbog kolektiva. Međutim, ni tamo mu nije bilo baš lako. Na kraju je shvatio da je kod nas sve politika, a fudbal pogotovo, i da protiv one 11-orice igrača na terenu igraju najmanje, kako je govorio, još 11-orica iz uprave. Onda mu je dozlogradilo. Nije više hteo ni sa njima da se igra. Ljubav je, međutim, ostala zauvek. Svojevremeno je i zbog te zvezde svašta pretrpeo. Jednom je, legenda kaže, zajedno sa svojim velikim prijateljem Acom Obradovićem, mesec dana krio nekog igrača, a zna se koga, po manastirima i zabitima Srbije. Znate, kad su stalno neke teške situacije, kod nas na Balkanu su svaki čas neke teške situacije, ja uvek pobegnem u pozorište. Jer se u pozorištu nekako očistim, nekako mi imamo nešto što je mnogo lepo. I pravo da vam kažem, kad bi se ponovo rodio, ja bi ponovo išao u pozorište. I biste ponovo bili glumac? Pa, šta drugo? Ja drugo i ne znam da radim nego da glumim. Pa sam zbog toga se odredio, to je isto zanat, kao što su i mnogi zanati. I ja to ne govorim da umanjim vrednost glumca. Ima tu i umetnosti negde, ako se dođe u imaginaciju, pravu i tako dalje, ali to je zanat, to je isto kao što je obućar, isto kao što je stolar. I obućari prave lepe cipele i glumci naprave lepe uloge. I to je sve. I kad oni odu, ja sam protiv efemernosti. Zašto efemernost? Šta to znači? Prolaznost. Prolazno je sve. Pa je i onaj obućar koji je pravio lepe cipele, napravio te cipele, otišao je u polja i više dođe neko drugi pa pravi. A i oni kojima je pravio cipele, i oni su zajedno s njim otišli. A i cipele se poderu pa se naprave drugi. Tako i glumci. I glumci imaju svoju publiku. Ta publika koja ih je gledala, otišla je i ona sa njima. Sada dolazi nova publika i novi glumci. I sve to tako jednostavno s drugim ide. Pre nego što je zauzeo počasno mesto u nebeskoj podeli snova, o kojoj je toliko puta sa samo njemu svojstvenim šarmom i vedrinom govorio bez imalo straha i kolebanja,
Ljuba Tadić je odigrao još jednom, po treći put u zemaljskoj karijeri, kralja Lira. To, moglo bi se reći, gotovo da i nije bila gluma. Bio je to kralj Lir lično, na sceni ateljeja 212. Sve ovo šta se događa i koliko sam ja radio, nekako Liri je moja uloga, da tako kažem. Ja sam sada sazreo dovoljno, pa se radujem i ovom Liru. Igrao sam prvog Lira kad sam imao, šta ću vam reći, 79. godine, 50 godina. To je već onako, može da se igra, igra ga tako, ali je meni, ja sam veću energiju da nekako pravio nego što je bilo potrebno. Pa sam drugi put igrao s Ljušom Ristićem, on je pravio to kao neku bajku. I to nije bilo to tako. Ovo smo igrali na letnim igrama u Dubrovniku 79. godine u koprodukciji Jugoslovensko-Dramsko i Dubrovačke letnje igre. Tu je Mađeli režirao, malo je bilo to teško namičati, on je to pravio u prašini, nešto je bilo duže nego što je moralo i tako. Nadam se da će ova predstava da bude dobra, onako interesantna. Znam samo da neće biti dosadna. Tu svoju energiju sada ovakvu kakva je, ja ću je iskoristiti takvu kakva je za predstavu i mislim da će biti dobro, jer on kaže u jednom rečenici kaže ja sam star i detinjast, meni je 76, ne manje, možda više. Ja tačno sam u tim godinama, kad može da se to... Da, upravo sam to htio da vas pitam. Vi ste Lirovi godina i koliko vam to pomaže za identifikaciju s Lirom? Pomaže zbog toga što ja ne moram da... Sad ovaj Lir od onog koga ste igrali u Dubrovniku. Pa znate, pomaže, u prvom slučaju pomaže u tome što ja ne moram da imitiram starca, jer gluma ima nešto i od imitacije. Ona nije nešto naročito važna, ali je važno da čovjek dođe u to telo, u tu energiju. Ja sam imao više energije kad sam imao 50 godina, tad sam mogao da skačem, a sada ne mogu da skačem, pa je zbog toga ta energija i dobra. Može biti tako što će biti možda autentičnije. Я говорю, что я не могу на ООО.
misleći o Liru i misleći o mnogim junacima i tim ličnostima koje sam ja igrao, i dobro juri čoveka kao i zlo. Priča je vrlo jednostavna kad se ispriča, a ona ima jednu veoma veliku dubinu, sam Lir, sama priča. Reditelj pravi predstavu kao jednu, ne baš do kraja, ali jednu porodičnu dramu. Neko pravi kao političku dramu. Neko je pravio to kao jedan kralj podeli zemlju i ćerka ga odjure. To ima nešto i od političkog tako nekog stava. Međutim, ima nešto što je u samom Liru. Može Lir da bude i dobar jedan čovek koji podeli zemlju želeći da se odmori i ćerka ga kazna. A može biti da je Lir malo i u toj starosti malo i prek bio i prema ćerkama i tu ljubav nije izražavao njima. Bio je vrlo autoritativan. Bio je vrlo opasan s te strane. Ja sada gledam njega i sa svih strana okolo. On dođe u jednu situaciju koja je vrlo, vrlo neprilična. Od ćerki, od svega toga što ga one na kraju rasture. E sad je pitanje Lira zašto on to radi? Zašto on deli zemlju? Šta vi mislite? Mnogi tumače da je on lud. Pa može i tako da se tumači da je on poludeo, pa daje tu zemlju. I to ludilo posle njegovo tumače da je ono počelo od početka. Goli bednici, vi koje bije bura nesnosna, kako će vaše gole glave, vaša nenahranjena tela, vaši dronci prepuni rupa odbraniti vas od ovakvog nevremena? O tome sam se premalo stavio.